Šta si dao, izrode? Otkaz, izete, dao sam otkaz. Ja sad je dosta, sad ću te zadaviti ko kokoš. Čekaj sad. Iri se, izete. Ma nema šta da se smirim, ima noćas neko da zagine, ja vam kažem. Divi Gute, a koga si ubio sine za ovo? Daj da te dedo zagrli, krvi moja.